Pratili smo pregled najvažnijih vesti, sada počinje naš jutarnji program. Dobro jutro, Srbijo. Dobro jutro, poštovani gledalci. Ne znam da li su Beograđani uopšte spavali ovoga jutra ili su baš poranili, ali i nešto pre 6 časova prisutan veliki broj putničkih vozila na ulicama grada Beograda. Dobro jutro svima, dobro jutro, Srbijo, dobro jutro iz svih krajeva sveta odakle nas gledate. Želimo vam da uz nas započnete još jedno jutro, sam je početak moje radne nedelje, tako da je energija ovoga jutra na nivou. Koja je ova emisija? Mi je i zadovoljstvo, neka su onda u nedostatku nekih inovativnijih ideja i preuzeli naš naziv, ako će im to nešto pomoći, drago mi je da je to bar tako. Ne, mi pomažemo. Mi neverovatne alergije i ne mogu da ustanove u stvari odakle to dolazi. Radili su test na alergene i ispostavili... Ti nešto to autobiografske pričaš ovaj. Pa dobro, da, meni imam pravo na tako. Ti si to prebacila na doktora... I ovoga jutra Blic i Kurir, svakako da je zločin u Skoplju, ne prestaje da šokira region, to je apsolutno glavna tema u prethodnih nekoliko dana, odnosno od momenta kada je mala Vanja pronađena mrtva u okolini Skoplja. Ono što je zanimljivo jeste da se pre izvesnih otprilike 7 do 10 dana pojavila njena slika sa apelom na za pomoć i utvrđeno je da je dete zaista nestalo, njeni roditelji, odnosno majka je to prijavila i nakon toga počinje potraga kako u Severnoj Makedoniji, tako i u zemljama okruženja, jer je postojala bojazan da je... Svojim rečima ispričam. Idem redom, hronološkim redom. Dakle, kada je prijavljeno da je devojka nestala i kada je MUP Severne Makedonije utvrdio da postoji osnovana sumnja za njenu otmicu, počela je potraga kako u Severnoj Makedoniji, tako i u zemljama okruženja, jer je postojala opasnost od toga da su kidnaperi možda prešli granicu Severne Makedonije i uputili se u neku od susednih, možda i u neku drugu zemlju Evrope. Nekoliko dana nakon toga, zanimljiva stvar jeste da se Amber Alert nije oglasio po tom pitanju. Ne znam da li je bilo osnova uopšte da se on oglašava. To ćemo utvrditi tokom današnjeg dana. U svakom slučaju, devojčica je pronađena mrtva. Pozadinska priča je sledeća. Govori se o tome da, kako mediji prenose, majka, roditelji male Vanje su razvedeni, njena majka je prodala stan u kome su one živele, za to je otac znao i iz nekih svojih dugova repova iz prošlosti odlučio je da namesti otmicu svoje ćerke kako bi otmičari od majke imali pravo da traže otkup, odnosno novac za njihovo dete. To su sve istraga je pokazala nakon što je devojčica, nažalost, pronađena ubijena. Njen otac je priveden, na samom početku negira krivicu, ali kao što možemo videti i po pisanju Kurira, ali i Blica, obdukcija je završena, otac ostaje u pritvoru. Javnost traži smrtnu kaznu za zločince, 5 muškaraca okrivljeno je prvo za njenu otmicu, a izvesni LJP, star 50 godina, okrivljen je prvo nije za njeno ubistvo. Prvi put da o tome govorimo, svi oni koji su okrivljeni da započeti i priče na ovu, ali i na sve druge teme. Ono što je važno jeste da će sutra specijalna gošća na ovu temu biti gospođa Zora Dobričanin, što ne znači da se do tada ovom temom nećemo baviti. Pratimo prve podatke i naravno prvovremeno i tačno obaveštavamo sve naše gledalce. Ali moram da ti čestitam. Videli smo šta pišu Blic i Kurir, možda da pređemo i na neke druge naslovne strane. Svakako je priča o, nažalost, ubijenoj Vanji, tema broj 1. Sa druge strane, evo, u samoj ovoj ramfli na kraju piše prija u kući baki i deke pre koncerta u Zagrebu. Koncert Aleksandra Prijović sigurno su tema broj 1 u drugačijim rubrikama. Aleksandar Prijović održao, ja mislim, svoj 4. koncert. S tim u vezi očekuje nas još jedan. Sa druge strane, Dnevnik piše Šapčani, grade most između Bačke Palanke i Neština. Korak ka investicijama na koju se čekalo decenijama. Politika piše da li su Rusi slomili ukrajinsku vojsku. Govori se o tome da je Vašingtonu potrebna izlazna varijanta za sam rat koji se odigrava na prostoru Ukrajine. O tome takođe, naravno, kako u prelistavanju, tako od 7 časova, ali i 8. U 10 časova sa nama će biti gospodin Čedomir Jovanović. Od 8 časova ministar odbrane gospodin Miloš Vučević. Da prelistamo još koju naslovnu stranu. Ovo
ovo je improvizacija, moram vam reći. Pokušavamo da vidimo kako se slikamo ovako, ja i naslovne strane. A onda, ukoliko to ne bude bilo dobro, ukoliko gledalci ne budu zadovoljni, mi ćemo vratiti onaj pređašnji izgled, pa ćemo se onda po tome i voditi. Možda promenimo još nešto umeđu vremenu, što da se radi. Dinamika je bitna, bitno je da svaki dan imamo neke inovacije. Da vidimo. Vikao Vučiću pederu, sad je heroj u tajkunskom tabloidu. Piše ovoga jutra Informer. Zelenski beži na Floridu. Monstrumi pod posebnim režimom, vanjenim ubicama, preti linč. Upravo je ovo naslovna strana koju je gospodin Marić malo pre pročitao. Piksi zagrmeo, vidić ništa ne radi, samo laže narod. Kruševac je priključen na autoput. Seka Aleksić novu godinu čeka bez gaćica, piše ovoga jutra Informer. Nastavljamo da. Na osnovnoj strani, ono što oni smatraju da je bitno i da ovaj narod interesuje, ja samo pročitam. Mi se u to ne bi mešali, sve čitam. Da, mislim da stvarno me ne zanima kako će Seka Aleksić čekati novu godinu, već više me zanima gde će nastupati, možda bude i koji sto viška, ali dobro. Ko je bio u mreži bugarskog špijuna, detalje iz istrage, špijunske afere o kojima smo govorili pre samo koji minut, a govorit ćemo o njima i u nastavku našeg prelistavanja. Bilo bi dobro da ja požurim, pošto je već 6:21. I Britanci hoće da se opet... Sad Marko Matić... Uzmemo video, odnosno prilog sa njihovog dnevnika, njihove televizije. Smemo, evo, bit će kroz koji minut. A upravo su govorili o mekoj moći Aleksandar Prijović, s obzirom da je napunila 5 zagrebačkih, a 3 beogradske arene, ili... A tu je i Split i ovaj... ...na turneja, pa se postavlja pitanje. Ili su Hrvati veći Srbi od Srba, ili je zagrebačka arena mnogo manja. Pa vidjet ćemo u svakom slučaju. Evo, ja ću sad naći taj prilog. Hrvati su poznati... Ja samo prenosim što... Meni su ti Hrvati uvek bili sumnji.